studirao sam srpski jezik na fakultetu i mislim 8 godina pričam srpski jezik. Znači 8 godina studiram i učim srpski jezik. Ja sam htio da naučim nešto posebno na fakultetu. U Koreji, mislim, skoro svi idu na fakultet. To je skoro slično sa Srbijom ipak, ali inače, svi idu na fakultet. Ako ne idu na fakultet, to nije čovjek u Koreji. Mislim, u Koreji tako radi. Inače, tada sam morao da odlučim šta da studiram na fakultetu. Imao sam mnogo opcija, pa na primjer programming, biznis i pa tako nešto. Ali ja volim jezike, ja volim strane jezike, tako da sam htio da studiram nešto posebno. Na primjer, francuski, njemački, pa tako nešto. Ali, francuski, već sam znao šta je francuski i već sam znao šta je francuska. Njemački, pa već znam šta je njemačka. Ali srpski, nisam to znao uopšte. Tada nisam znao da ima zemlju koja se zove Srbija. Nisam znao da je Srbija je zemlja. Nisam znao. Tako da, to mi je bilo zanimljivo. Što ima stvarno zemlja koja se zove Srbija. Mislim sam da je to mnogo interesantno. Tako sam mislio, ok, ovo će biti zanimljivo. Tako da sam odlučio da studiram srpski jezik i poslije toga sam studirao srpski jezik. I poslije toga nekako sam dobio stipendiju iz vlade Srbije, tako da sam mogao da studiram i učim srpski jezik u Beogradu na Filološkom fakultetu. I onda poslije toga da sam radio u Kotri. Kotra je ekonomsko odeljenje ambasade Republike Koreje u Srbiji. Tako da sam bio u Beogradu godinu dana i bilo mi je odlično osjećanje i tada sam upoznao mnogo dobrih srbih ljudi. Bilo mi je odlično osjećanje. Ali, poslije toga, znači, nakon što završim fakultet, nisam mogao da radim ništa. Samo ništa. Zašto? Zato što odnos između Srbije i Koreje je tako mali da nema ništa između dve zemlje. Nema ništa. Nema ništa. Ja vidim, Kina i Srbija su veliki prijatelji. Da, oni su super, ok, odlično. Kina, Srbija, jao. Japan i Srbija, oni su također dobri prijatelji. Da, vidim, jao. Ali, Koreja i Srbija, ne. Oni nisu tako dobri prijatelji, mislim. Zašto nema ništa? Ne razumijem, ali pa dobro. Ajde. Ali kada sam odlučio da studiram srpski jezik, tada sam imao san, tada sam mislio da odnosi između Srbije i Koreje će biti bolje i veliki. Tako da, zašto? Zato što ja sam mislio nešto budućnosti Srbije je dobro. Ima bolje ideje, ima bolje ljudi, mislim. Tako da sam mislio da bit će bolje. Odnosi između Srbije i Koreje. Pa da, sad je bolje.
ali nije dobro. Bolje, ali nije dobro. Imam neke prijatelji, što je, neki su studirali polanski jezik, neki su rumunski jezik, neki su mađarski jezik. Oni su dobili posao u Mađarskoj, u Njemačkoj, tako nešto. Oni su dobili posao iz kompanije koje ima faktora u Njemačkoj ili u tamo, a onda, pa da, tako nešto. Razumijete? Ali ja, ništa. Naravno, mogu da idem negdje. Pa, ja sam završio fakultet, dobar fakultet. Ja sam završio. Tako da, nisam tako loša pozicija. Mogu da idem negdje. Ali nisam htio da radim tako nešto. Tako. Htio sam da radim sa znanjem srpskog jezika. Nešto. Htio sam da radim za Srbiju. Htio sam da radim za Srbe. Htio sam da radim za budućnosti Srbije. Ali nema ništa. Pa onda, ljudi sada mi kažu, hej Parkić, ja sam znao. Zašto? Ti si odlučio loše studije i to je rezultat. Vidi. Tako nešto. Ljudi mi kažu tako. Ali ne mogu da kažem ništa. Zato što to je ispravo. Joj. Tako da, ja sam bio malo tužan i stvarno nisam znao ništa. Ništa da radim. Nisam znao. Tako da, ja sada išao drugi fakultet, što je Seul nacionalni univerzitet, što je kao Seoul National University i to je kao i univerzitet u Beogradu. I ja sam išao tamo. I ja sada studiram geografiju. Zato što sam mislio da ne mogu da radim ništa sa znanjem srpskog jezika, tako da sam mislio da moram da zamenim moje studije i onda pa dobijem neki drugi posao. Ali u mom srcu još imam Srbiju. I želim da radim nešto za Srbiju. Još imam takve mišljenje. Još imam. Samo da ne mogu da nađem neke prilike sada. Tako da samo neću da prestanem. Kako se kaže ne želim da prestanem Srbiju. Hoću da radim stalno za Srbiju i za budućnosti Srbiju. Ja verujem budućnosti Srbiju. Stvarno. Biće bolje. Samo da sada nema ništa. To je loše. Inače, biće nešto. Tako da, ja sam odlučio da otvorim YouTube kanal i možda ja kažem stalno na srpskom jeziku i možda ja učim korejski jezik na srpskom jeziku i možda radim nešto takve stvari. Da. Hvala. Ali to htio sam da kažem. Biće bolje. Biće bolje. Ćao, čao.